Oca i Sina i Svetoga Duha, dragi oci, braćo i sestre, u raspetom i vaskrslome Hristu, danas Sveto Evanđelje čujemo i izgleda da nema ništa čudnoga, ništa premudroga u ovome čitanju, ali kao što mala školjka koja spoljašnje nije lepa, može da ima unutra dragocen biser, tako i Sveto Evanđelje u svakom odeljku svome ima mnoštvo premudrosti. I čuli smo danas da je Hristos došao kraj Genesaretskog jezera i mnoštvo ljudi je išlo za njim. A zašto je išlo mnoštvo ljudi za Hristom? Zato što su reči njegove odgovarale životu njegovom. I svaki čovjek osjeća ne samo kad su reči istinite, nego kad su misli naše istinite. I ako ima lukavstva u nama, to čovjek drugi osjeti i ne ide za nama. A Hristos nije imao lukavstva ni u mislima svojim, ni u rečima svojim, ni u delima svojim, zato mnogo naroda ide stalno za njim. I bilo je tako mnogo naroda da je Hristos morao da uđe u jednu od lađi koja je stajala na obali, malo da se odmakne od brega i da počne da propoveda, da ga ne bi narod koji ga je pratio zbacio u vodu. I kad je završio propoved svoju, on je video ribare čiju lađu uzeo, to su bili apostoli Simon, Petar, Jovan i Jakov i drugi ljudi koji su bili sa njima. I on mi govori, ajdete da bacimo mreže u vodu i da vidimo šta ćete uloviti. U to vreme za ribare to je bio posao, oni su živjeli od toga, oni su hranili porodicu svoju od ulova koji su imali. Ali Petar kaže, svu noć smo lovili ribu i ništa nismo ulovili. Noć, kad je voda mirna, kad je tišina napolju, kad se riba podiže sa dna jezera, lakše je uloviti ribu, ali ništa oni nisu ulovili. I stojali su na obali, prali su svoje mreže i krpili. Kada su ribari u to vreme krpili mreže, to je označavalo da su oni bili jako siromašni, jer nisu imali dosta mreža, pa su stalno morali stare mreže da krpe. Ali Simon Petar, on videći i slušajući i osjećajući Gospoda, on se saglašava i kaže, po reči tvojoj učinit ćemo. Kada su bacili mreže, uhvatili su ogromno mnoštvo riba, koje nisu mogle da se smeste ne samo u jednu lađu, nego su i drugu pozvali. I kad su došli na obalu, čujemo u Evanđelju da su ostavili lađe i otišli za njim. Iz ovog odeljka evanđeljskog mi za sebe možemo da uzmemo to da misli naše treba da su čiste, ne samo ka nama, nego ka svima ljudima koje vidimo u životu svome. I onda ćemo čuti s vama uvek glas Božji koji nas zove da nešto uradimo i nećemo se kolebati jer ćemo znati da je to glas Božji i uvek ćemo odgovoriti tome glasu, Gospode, po reči tvojoj učinit ću. I kada naša vera čuje glas Božji i naša ljubav se saglasi na glas Božji, onda Gospodi da množestvo blaga, ne samo duhovnih, nego na ovoj zemlji, ali kao i apostoli koji su bili siromašni i koji su živjeli od toga, tu hvate mnoštvo ribe,
Od toga su hranili porodicu svoju, kad su videli takav dobitak, što dve lađe su bile pune ribe. Oni nisu odmah počeli da čiste tu ribu, da je brže prodaju, da bi mogli da se obogate, nego su sve ostavili i otišli za Gospodom. To ne znači da su oni bacili tu ribu, nego su otišli da još čuju reči Božje, da osete carstvo Božje i onda su se vratili da tu ribu spreme, da je prodaju, da bi mogli da prehrane svoju porodicu. Tako i mi svi, kada čujemo reč Božju i kada Gospod da nam mnoga blaga zemaljskog, kako duhovnog, tako i za običan život naš, mi isto ne trčimo odmah da se obogatimo, nego idemo da se zahvalimo Bogu, da se zahvalimo Bogu za to što je dao nama dobra, kojima možemo da pomognemo ne samo sebi i bližnjima, nego i svima ljudima koje srećemo u svome životu. Idemo da zablagodarimo Gospoda, da čujemo reči Božje, da se pomolimo Gospodu, da Gospod upravi um naš, da bi ta zemaljska blaga bila na korisi nama i svima bližnjima. Takav um i takvo srce imali su i svetitelji crkve. I danas mi praznujemo oce 7. Vaselinskog sabora, oce koji su odbranili ovo što mi imamo pred očima našim. Ikone i freske koje ukrašavaju crkve naše, koje ukrašavaju kuće naše, koje pomažu nama da se približimo Bogu. Jer su oni imali čist um i čuli su reč Božju i kada je bilo gonjenje na veru pravoslavnu i na ikone naše, oni su Duhom Svetim prihvatili rešenje koje mi imamo do današnjeg dana. Ikone, to su obrazi tih svetih, počinjući od Gospoda, Bože Majke, Jovana Krstitelja i svih svetih do današnjeg dana. I oni nam služe, ne da se njima poklanjamo, ne da njima služimo, jer to su daske i boje, nego da videći ta izobraženja, mi se molimo zajedno sa svetima da nas Gospod primi u Carstvo Božije. I ne samo da se molimo njima, nego da podražavamo životu njihovom, podvizima njihovim, ljubavi koju su oni imali ka Bogu i ka bližnjima svojima. I onda naše poštovanje ikona ima istinito poštovanje koje nas vodi u Carstvo Božije. Jer sveti koje mi slavimo, oni su bili ljudi kao i mi, imali su nemoći svoje, imali su i dobrote svoje, ali su se borili sa sobom i svojim nemoćima i tako se približili Bogu da su nasljedovali Carstvo Božije. Svi mi isto imamo i nemoći, imamo i dobra dela svoja, imamo i ljubav svoju, imamo i mržnju svoju. Ali svi mi, gledajući mnoštvo ikona, mnoštvo sveti koji su oko nas, mi se staramo da podržavamo život njihov i podržavajući život svetih, mi se isto približujemo Bogu. I tako čujemo glas Boži koji nas uvek zove da budemo lovci mnogih ljudi, jer se ne možemo samo mi spasiti, nego treba da se spase i oni koji su oko nas, srodnici naši i bližnji naši i svi ljudi koji mi vidimo u životu našem. Da dast Gospod nam čist um i da nam dast čisto srce i dobar sluh da čujemo reči njegove, reči koje mi ispunjavamo u životu svome i za koje dobijamo mnoštvo blaga koje nas vode u Carstvo Božje. Amin.